Predsednik Srbije Aleksandar Vučić u svom autorskom tekstu za Kurir najavio je da dolazi vreme velikih promena i veće odgovornosti. Kako je istakao, uz sve brojne rezultate koji su postignuti postoji nešto što još nije urađeno i pruženo građanima, a to je, kako kaže, više pravde. Vreme je za promene, za veću odgovornost. Više rada i drugačiji pogled na svet oko nas. Srbija je izgradila puteve, fabrike i infrastrukturu, ali moramo da menjamo i sebe. Nismo uspeli da iskorenimo bahatost i aroganciju vlasti. Nismo uspeli da naučimo pojedince da poštuju običnog čoveka, naveo predsednik u programskom tekstu za Kurir. Vučić najavljuje da je stiglo vreme i za hrabre i važne odluke koje je predstavio u 5 tačaka. Dramatično smanjenje broja članova vlade, državnih sekretara i državne administracije, povećanje produktivnosti, više rada i veća odgovornost svih zaposlenih. Sveobuhvatna reforma obrazovnog sistema u Srbiji, velika ulaganja u energetiku i rešavanje ključnih energetskih izazova, ubrzan razvoj veštačke inteligencije, robotike, superkompjutera i data centara uz jačanje tehnološke infrastrukture Srbije, poručio je Aleksandar Vučić za Kurir. Na kraju predsednik je istakao i da postoje dve strane nejednakosti, oni arogantni i obični ljudi. Na strani sam ljudi, naroda, jer niko ne sme da bude omalovažavan i nepoštovan.